Dejane, juče Argentina, prvo poluvreme, dosta ste se mučili, čini se da ste u glavama još vrtali utakmicu sa Norveškom. U drugom poluvremenu, mislim, kad je došlo do one frke na terenu, čini se da je počela druga Srbija da igra na terenu. Pa, stvarno smo dobro pripremili utakmicu i znali smo sve što rade Argentinci u napadu i odbrani, ali eto, rukomet je takva igra da posle teškog poraza samopouzdanje naglo opada i svaka nova utakmica je novi izazov i mogu da kažem na novo dokazivanje. Tako da eto, to prvo poluvreme, koliko je bilo protiv Norveške dobro, toliko je protiv Argentine bilo loše, sa tehničkim greškama i sa nezavršavanjem napada sa golom ili sa propuštenim zicerima, ali nadam se da smo u drugo poluvreme sa Čovanici napravili dobru taktiku, dobar dogovor i parirali smo im drugo poluvreme i odbranu napadu i prelomili smo utakmicu posle 10 minuta, ja mislim. I mogli smo da pobedimo sa više razlike, ali prvo smo išli na pobedu, pa posle na gol razliku i nažalost eto samo 6 je bilo, moglo je više. Dobro, ostaje neka, ajde, više nema četvrtfinala, ali ostaje ta teorija o tom 10. mestu. Za to treba gledati šta će Slovenija i Crna Gora danas da urade. A nas čeka meč sa Holandijom. Je će biti, kako kažem, motivacije da se odigra to kako je odigrala reprezentacija do sada. Jer uvek znamo da je taj poslednji meč, shodno našem mentalitetu, onako malo ume da bude problematičan. Pa ja verujem da smo sazreli malo kao, ne malo, nego malo više kao ekipa i kao igrači, da ovo pre svega je ljubav prema Srbiji, a i jedna vrsta posla. Navikli smo da igramo u klubu, imamo do kraja, tako treba da gledamo i da odradimo ovde posao do kraja i da posle, s jedne strane, možemo budemo ponosni da smo eto, izgubili dve utakmice od ekipa od kojih mislim, trebamo još da sazrimo i da odigramo još više utakmica da bi mogli da pariramo u nekim trenucima. Ali ja bih bio mnogo zadovoljan i mnogo srećan da ovo prvenstvo završimo sa pobedom i da budemo srećni. Hvala ti. Da. Fitogal, konjski balzami za efektom hlađenja i sa efektom zagrevanja. Pogodni za povrede i relaksirajuće masaže tela.